i opet sam stigao svake subote i nedelje da zaradim sam sebi za mjesečnu kartu. Bogam svakako. Nisam gledao znači na roditelj, ni nekog, sam sam sebi zarađivao mjesečnu kartu i džeparac. I završio sam školu odlično. Svakako. Bugojanac Muharem jedan je od rijetkih zaljubljenika u stočarstvo. Sa samo 19 godina sam je uzeo kravu bez znanja roditelja. Kaže, bilo mu je žao što su njegovi roditelji sve rasprodali, jer on ne može zamisliti život bez ovog. Muharem je inače i tokom školovanja pokazao svoju zrelost. Pomagao je svojima oko stoke i, kako reče, znao pješačiti po 3 km do škole. Bio je odličan učenik, a opet je nekako stizao vikendom zarađivati sebi za školu i džeparac. Dobio je ponudu i za posao u Austriji, ali kaže, nigdje nije ko na svom. Dobro, mašala. Zdravo, Jesse, kako si, mersiha. Muharem. Drago mi je. Mu, drago. Legenda, moja draga. Muharem, evo, prijatelj nam se obača reče, ti si jedan od rijetkih koji se danas bavi poljoprivredom. Pa jeste. Nažalost, moja generacija neće to, a ja sam to zavolio. Pa koja si ti to generacija? Koliko godina imaš? 21. Boga mi mlad. Kad si krenuo s ovim? Krenuo sam, od uvijek im je otac držao i konje i krave. Kako je se telilo krave i otac je davao svakom tele po i konje smo imali. Međutim, mene je došlo vrijeme da krave se rasprodala i nije mene moglo zapast. I uzeo sam onda sam junicu i krenuo u ovaj sistem. Koje godine si uzeo onda? Evo 21 godina, boga mi, koji sam da uzeo? Ja mislim da sam imao 19, 18, tako nešto godina sam imao. Znači, sa 19 godina, kad otprilike onako svi mladi razmišljaju o izlascima, o napuštanju možda i države i sve to, ti se odlučio baš da kreniš sa poljoprivredom? Jeste, baš odlučio sam se da se bavim poljoprivredom i hoću da se bavim tim. Zašto? Šta u čemu je biti? Je li to ljubav? Ovo, što svi nam nekako spominju tu ljubav. Pa sve je to iz ljubavi, jer ako nešto voliš, sad ti mi radiš, ako nešto ne voliš, ne možeš ni raditi i tako to ide u krug. Uh-huh. Hoćeš li nam Muhareme pokazati, evo, šta imaš ti to ovdje na imanju? Može, hajde pokazati. Uštali, mi smo čuli da imaš tu neke i konje, je li tako? Imam pravi. Konja, imam kravu, uh-huh. Imam i unik. Dobar lasa! Tu je čuvar, jel' tako? Jeste. Ne da onda pobjegnu ištali. Mašala. Kako se konj zove, kad si ga nabavio? Imao sam jednog većeg od ovog konja. Prodao sam ga, uzao sam ovog šarku. Skoro nije, kada davno nije uzeo sam, najsijem tako nešto. Dovodiš nešto s tim ili ono onako, eto tu? Pa služi, ako više izgobi, ali eto nešto malo dovuče sijena i to malo i... Ako ništa, ako što kažem, makar nešto malo da pa jest, se pomogni. Pa jest, malo nešto da pomogni. A junica koju si spomenuo da si uzeo, je li tu, je li ona tu odmah? Aha. Ona je bila, znači još uvijek je tu. Ovika ona bila kad sam je uzeo. Aha. Ona je sve dorosla i sad je treba da mi se otrava. Znači već je izišao rok i... A ovo sam ostavio odmah od nje. Drugo tela kad je tela, odmah sam ostavio nju. Kako je, ali teško se baviti? Znam da se bavi u djetinjstvu i sve to, ali opet onako kad nabaviš za sebe pa kreneš sam to iz početka. Ma nije se teško baviti ko šta voli. Ja ovo sve volim iz ljubav, ne volim ja to. Da mi ovo, da bi se rekli, ne znam koliko para, ja ovo ne bi dao. Nek stoji, ja se volim baviti sa tim. Ujedno držim sebi, a ujedno pomažem i svom prijatelju Selmeći oko goveda i tako. Je li radiš negdje u firmi ili samo ovako poljoprivredno? Nisam, ne radim u firmi. Znači... Svoje evo držim i onda odim ako sa Selmećom, tu smo radimo skupa i pomognem ja njemu ovo meni i tako u krug, Jelenu isto. Baš nam Selmeća reče da je teško mu danas naći radnike, ali da ima, kažem, u harem, on je tu uvijek uskoči kad god treba, je li tako? Pa jes, baš tako, uvijek sam tu uz njega, on nazove, ja odradim i... Ne bojiš se, je li tako? Ni oko... Ma ničeg. Mislim, ti imaš evo kravu, junicu tu, konja, ali ne bojiš se bikova tih vodača? Ma ništa se, nema straha tu. Kako je bilo ranije u djetinjstvu onako, jesi li pokazivao baš tu ljubav prema tome i kako su roditelji reagovali? A roditelj uvijek gala mi na mene, kaže šta će ti to, de, hajde ovo, hajde ono, ne mogu, ja sam ovo zavolio i ne znam. Uh-huh. Ne bi mogao na drugi posao se naći. Znači nisi mogao, ne znam, zamisliti se u nečem drugom, nešto ne bi mogao. Ne bi.
Evo Selma će gore da sam im radim. Ne mogu, reko ja ovdje po krana, ne mogu ja raditi. To je to što voliš. Yes. A kako, evo, šta podrazumijeva sama briga? Kako ti ovako, kad, znamo onako kad radiš za sebe, obično je to više od 8 sati, 10, 12 sigurno, minimum. Ja sam ovdje 24 sata, što se tiče njih. Ja u svaka doba, noć po dan, ja uživam u šta li. Da bi to bila sad ovako kao što jeste. Aha, Boga mi svaka čast prečista je. Pa, držim do tog i... Je li samo se ti baviš, brineš o njima ili... Tu sam najviše ja, ali kad ja neđe odem raditi, imam mater, imam otac, imam brazer, uživim. Odradim. I kako su reagovali ovako kad su oni to sve rasprodali, a ti odlučio ponovo da kupiš? A ovako, drago im poslije bila. Pa što, ako ja hoću da imam i... Da imam vjetu. Onaj, krave smo rasprodali, konje smo bili krenuli držati, nešto malo bačkali i međutim ždribe se oždriblo, dali ga mom bratu. Nisam ja to mogao podnijeti, ja sam skupio pare i uzeo ovu junicu, oblika kad je bila, a sad je već. I tako da me to nešto potrislo, pa sam nabavio i krenuo u ovaj sport. Kako ti je danas, evo, jel se isplati onako? S obzirom da danas uglavnom uspijevaju te ili neke velike farme ili da se ne bave nikako poljoprivredom. Jako je teško zbog svih troškova i svega. Kako se tebi sad ovo sve isplati? Ma isplati se sve jer ja ne ulažem puno u njih kao što veliki farmeri. Mm-hmm. Jer i treba i koncentrati se laži ovo i ono, ja ne dajem. Znači u mene je sjeno, mm-hmm, i nešto malo preko kukuruza to dobio i to je to. Mm-hmm. Jer onaj, njoj nisam ništa davao. Nisam je muzao, e sad kad se krene, kad se otela koboda i kad se krene muz, tek će ta krene davati. Aha. Znači, uglavnom je to prirodne, ili tako yes, sve, trava, yes, sijeno? Jes, trava, sijeno, nema u mene onaj, da jedu koncentrat i ono, ja to ne dam. A i primijete se, ili tako i na mlijeko, ono, kad se hrani silažom ili nešto, onda primijete se malo na mlijeko, ili... Sve se primijeti, šta god ne jede, ko što je danas jela, ako jela samo sijeno, drugačije mlijeka. Ako jede nešto drugo uz dodato sijeno, odmah se ću jeli. I ako jede, jel tako i djetelinu tu, yes, onda je yes, više i mlijeka i... Jes, no ravno, još pogotovo kad je ljeto, još više mlijeka ima. Sad, to je najbolji period, jel tako, kad yes, se krava drži, znači kad jede yes, djetelina, onda zna se koliko od prilike i daju ovako dnevno mlijeka. Vakao ima preko 20 litara mlijeka. Boga mi dobro. Svi su to vidjeli, ali ne bi je sad dao, mislim, imao sam ja, ljudi me molili da je prodam, ali ne bi je dao, a isto rivu ne bi dao. Koliko su nudili ovo za nju? A nudili smo za nju 3700, nisam mi tio dati. Evo sad kako je tako, nisam mi tio dati. A i onda sam ja bio tio da je prodam, da kupim drugu. Aha. Nešto sam se onda pokajao i rekao sam ne dam. Pošto ja kad sam nju uzeo blihnu, i u moj komšija vam gore ima 4-5 krava. I ovim putem ga pozdravljam, Mihada Omanovića. I ja sam pomišao svoju kravu s njegovim. I poslije to ona je odrasla uz te njegove krave. Mm-hmm. Mada je ona dočivala ovdje, uštali sve tu. Yeah. Ali ja isto kad nju pustim, ako ona čuje njegove krave, ona ode. Džaba što sam nju ostavio. I onda sam ja tio nju prodati, ako neće da mi juncu prati i ovo ono. Kad Selma čeka je štaš uzeti, diš nać i tako da je ostala. I bolje što je ostala. Je li to njeno prvo tele? Ovo je njeno drugo tele. A sad je u njoj treći tele. Aha. Znači, prilično je mlada, jel' tako? Pa jest ona i treće tele, a ova je sad seva na 6 mjeseci. I reče ti, vidim ovdje sve, hvala Bogu, čisto, pripremio si evo i sijeno, jel' tu imaš negdje njive ovako da pripremaš ljeti ili kupuješ? Imam ovdje nešto svojih njiva, nešto mi dadno komšija džaba, jer i putem mi pozdravio, znaju oni koji su, a nešto i uzmem kad zafali. Šta bi, ne može se sve stići da se spremi, uzmijem što fali, uzmijem i to je to. Evo vidiš, moj mobitel gdje mi stoji, utar. Znači, mobitel je tu, eto, onako čisto da se vidi koliko je sati, jel? Pa da, i ovako kad se Jelmača zove i tu je to, jedno vidiš da stoji na buretu. I zaboravim nekad na njega, ustane, ustavno. Znači, nema to, nema Facebook, nema... Ma ima to sve, ali ja to samo nešto malo objavim, iziđem i to, ali najviše radi konja, jel? Aha. Konja ona je objavljiva. Gdje si ga našao, gdje si ga kupio? Kupio sam ga u Donji Vakuf. U mene brat kaže, mare me. Ja rekao, hoću da imam šarenu rasu i svidilo mi se nešto, volim šarce. I uzeo sam ga. Imao sam veći od ovoga, imao sam konja 700 kila, to je kobila bila.
ali eto, svidla mi se, ovo mi se svidio i tako da sam ga uzeo. Pa vidim, boga mi, pravo je pokrupan onako, nije to onaj tipični bosansko-brdski, kako vam kažu. Ma nije on plaho, ni krupan. Koji se ranije ono koristio za, ne znam, za oranje i tako to. Ovaj je dosta i krupniji i vidi se onaj, da se ulaže na njega, da se tetoši, da se mazi, jel tako? Mazi se, pazi se, a da onaj ulažem, ne ulažem ni u njega puno jer je bisan. Skoro sam ga bio hranio i izveo sam ga napolju igrom slučaja da krompire, ono proredam plugom, pa me malo spucu ovdje i rekao sam onda neće čekao više dobiti žito, samo kad treba ako dio ovako šta dalje treba ne rad, tako da će dobivati. Znači nije naviko možda da tako radi ili... Pa on je sad ždribac i sad on osjeli se šta mu buja, ne znam. Ja, on je sad u punoj snazi, jel tako, sad je teško uticati na njega. Yes. Moj jelare mi isprekidao, vidiš šta imam, još oka će nalo sve isprekida. Ne mreš ga zavezat. Štrang, uvijek moram uznat, kako trebam ti šta ići, ja moram uznat to, uvijek prikinu. A imao si reče ovaj ranije neku veću kobilu, zbog čega si je prodao, zbog čega si odlučio? Prodao sam je samo zbog jedne mane, a ta mana koju sam svima rekao, to jest ta mana je bila skidanje jelara. Ja nju zavežem, ja dođem, u mene sve rasuto. Zavezao, nagovorit će me jednom da zavežem lancom od krvi. Ja sam zavezao, napola došla kad se nije udavila i onda sam rekao nije što ko viš biti tu, šta li sam je prodao. I onda sam uzao ovoga. Jesi li prodao nekom onako da na farmi drži? Ja sam je prodao jednom čovjeku. Sad, bila je ona kod njega, ne znam, možda mjesec, dva. Čuo sam da je završila na klaonici i tad sam rekao ako ću prodat bilo šta, odmah ide na klaoncu, ja ga gonim na klaoncu. Znači bilo kojim, bilo krava, bilo tele, odmah ide na klaoncu, od mene, znači iz moju ruku ide na klaoncu. Neću više doživjeti da onaj, da neko hajvan pati da goni na klaoncu. Ono, jer nije to zaslužio onaj konj što je bio kod mene da to zasluži tako. Veže se čovjek, jel tako, za životinje? Ono sve zna, samo što ne zna pričati. Sve zna, samo što ne zna pričati. Ili bila je vidim oči se zasuzile, znači da je teško bilo Pa jes bilo teško, bila je velika, bila je ogromna, bila je mirna. Uvijek sam je jahao otići gdje god hoću, no. A međutim ovog ne mogu, ne smijem. Već se ono diže naprijed, ne smijem, sramo da mi ne bi bacio nazad. Znači ovaj malo nemirniji, a jahao se znači odavde kroz selo prođeš onako, koliko je to? Evo, danas je to baš onako rijetko za vidjeti. Pa jest rijetko, evo u ovom selu je onaj, bila 4-5 kunja, međutim, spala je samo da ja imam. Ja dok god živim, ja ću držati konja. Znači, bez obzira koliko je teško. I konja i kravu i to će uvijek morat biti ušla. Bez obzira koliko je teško ovaj. Pa nije nešto teško kad čovjek nešto voli. Meni je teško doći u pola noća i vidjeti šta radi. I tako onaj. Kad čovjek nešto baš zavoli i srca, ne možemo biti. I svi bojit ćemo, prodat ćemo ovako, ćemo onako, ali kad to dođe, stane pani, ne može. Znači to nije više neka računica, to nije neki sad posao, to je više onako hobi. Pa više iz hobija, više iz hobija. Moraš eti imaš mlijeko i sir to za sebe i onaj, eto to tele ako ostaviš ili prodaš, a to da imaš nešto nije. A jel prodaješ još neko mlijeko, evo kad si spomenuo? Uzmeju komšije, uzmeju sestre, uzmeju naši braća u mene. Ja kažem, nemojte me davati pare, već uzmite kravi što treba. Mene treba pare jer uzmite njima, ona vama daje, ja daje i meni. I tako da onaj... Bolje da je obezbedite za hranu, ili pa, tako? Baš tako, upravo tako. Pare će se te potrošiti začas. Yes. Kako su oni onako, ili su oni zainteresovani da se malo bave ovim ili da... Svi su oni bili prije uključeni u taj sport. Ali odjedno mi je nešto poremetilo, šta je, kako je, ja ne znam. Sestre su isto tako voljele, ali udale se i oni sad i njihova djeca kad dođu, oni odmah dođu u štalu da vide krave. Drago mi što ja to imam. A pogotovo je onako lijepo za dječice da malo se upoznaju, da vide kako je, šta je. Da malo se, ko što kaže, odmaknu od telefona, od Facebooka, od svega ovog što... Pa baš tako, upravo... Sad su sve aplikacije preuzele sebi, ovo nije prije bilo, ali eto, šta bi, svak svoju sreću bira. Jeste. Ne mogu ja sad neko nagovoriti, hajde ovo, hajde ono, kažem mu savjet, ako mogu, ako ne mogu, Bože moj, šta ja mogu. I kako, jel slušaju mlađi savjete?
Pa kako kad? Neko sluša, neko ne sluša i tako u krug to ide. Eto. A evo kako si ti slušao savjete starijih? Jesi li onako, jesu te savjetovali da se, ne znam, baviš ovako nečim? Pa nebitno sad to stočarstvo, može nešto drugo i ovaj... Ja sam, kad sam išao u školu, samo sam, znači, sa starijim ljudima komunicirao i govorio probaj, pokušaj, pa vidim, može, ne može, Bože moj, prodaj, šta ideš dalje i... I tako da sam se odlučio, hajde reko, probat ću, pošto Bog da. Prihvatio si savjete? Jesu, prihvatio sam sve savjete i danas dan šta god meni je jasno, ja odim kod ljudi i pitam šta, kako, di, gdje mi pojasni, znači ima ljudi koji hoće pojasniti, ali to sve što sam ja zainteresovan, da mi da neko savjet. I nije teško, jel tako, pitat ovaj, nikoga za savjet, čak još bolje priznati eto, da se nešto ne zna, da treba pomoć. Bo što ako ja, kažem, uvijek ću reći čovjeku savjet, pomoć, šta mogu i... A sad ja neko nešto govorim ono od omladne i reknem ja i njima, ali to samo uđe na jedno, iziđe na drugo uho i tako ide u krug. Muharame, spomenuo si školu, što si završio od škole? Ja sam završio srednja stručna škola Bugojna, plinski vodoinstalator. Išao sam, znači, od svoje kuće dole do Ođaka, pa ćemo s Indijana basa trgovina, to je znači 3 km i 200, išao sam svaki dan pješke u 6 sati, a vraćao sam se oko 3. Međutim, onaj, radili smo uvijek malo drva, malo trklje, sabirali i opet sam stigao svake subote i nedelje da zaradim sam sebi za mjesečnu kartu. Bogam svakako. Nisam gledao, znači, na roditelje, ni na kog. Sam sam sebi zarađivao mjesečnu kartu i džeparac. I završio sam školu odlično. Svaka čast. Svaka čast. Ali eto, nisi nikad pomislio ono da nastaviš u tome, da se baviš time, nije to. Ajoj, mene zove rođak u Austriji, ajmo Arme, ima zanat. Nemoj, rekao bogat, ja ne mogu, rekao odavde, ne mogu se razvojiti od njih. Mm-hmm. To mi je najgore. Nema u Austriji, jel tako, ovako ovih lijepih krava i lijepih konja? Ma ima sve to, ali nisi ti ko što svom, na svom, ne može to tako. Jest, bravo. U svom si, na svom si, ustaneš kad hoš, dođeš kad hoš. Sam svoj gazda nekako ima svoju prednost. Ma. Ima i dosta da se radi, posla, obaveza, ali ima i svoju čar, jel tako? Ma ima svoju čar. Može meni niko reći, hajde ovo, hajde ono, ja to ne volim. Reci mi jednom, ja ću to raditi. A da ona meni papa čita dan, za vratom, ja to ne volim. Ali evo, ipak odeš onako nekad ovaj, da zaradiš i dodatno ovaj, kod evo, Selmaće, odeš, pomogneš mu. Šta podrazumijeva evo, ta pomoć? Prije, pa... šta se radi onako? Radimo, šta god on mene nazove Muhareme, sprijem se, sad ću doći po tebe, reknem mu eto me ili ne mogu, ako nemam nikog kod njih, imam braću, naravno uletim tu pomognu, kad ja odem neće radit, a ako ne odem radit, položim, ovako dovučem, ono, ljeti sjeno, onaj travu ili sad sjeno, položim i mati uđe ili otac, polože, pokide i onda ja odem radit na dnevnicu. Sa Selmaćom radimo tamo, isto sad ćemo ići na planinu snimiti neke krave, isto onaj, ovako položiti, pričuvati, čobanicu razvući, sve znači, tu sam sa Selmaćom. Super, Boga mi, svaka čast. A evo da ti meni sad nešto reci, ovaj, što se cura tiče. Jel vole cure ovako kad momci imaju ovaj, krave i konje ili... Boga mi je... Jel cijen je to danas, ko što se nekad cijenilo. Nekad je, kažem, omak bio kad ima puno zemlje i ovaj... Krave i konje, to je bio momak prava prilika. Boga mi je to rijetko za nas. Boga danas mi je rijetko. Moraš reći da imaš uvod, imaš auto, pa da ona dođe, kad dođe i štikli u rudarke kao što sam ja, onda će vidjeti šta je posao i šta je biznis. Hoće li biti prvo pitanje, ovaj, znaš li krav musti, jel? Ma neće. Neće, rećemo da nemamo ništa, da imamo vile zgrade, a kad dođe onda ćemo, onda pa ćemo drugačije. Nemo, nećemo varati, jel tako? Pošto da reklamo onda nećemo niđe ostati. Pa uvijek se nađe, jel tako? Ma nađe se, može se nađe. Ima i danas evo ovaj... I cijene i poštuju i... Ali to sve... Bitno je da je onako, ko što kaže, ovaj, pošten rad, da je to onaj, sve popravilo onako moralno, ispravno. A... Baš tako. Da nije to nekako stečeno na jedan nezakonit način, na ružan način, ili baš tako? Baš tako. Onaj, mene su pitali mnogi kako te nije stid više onaj konja objavljivati u rudarkama. Ja samo stidim šta ukradim. Toga se stidim. I što zaradim, ali da nije nepošteno da zaradim. Just, tako, toga se stidim. A što god ja zaradim, čisti ruku i svoji 10 prstiju,
ja se njem čega stiti. I jednostavno nije me toga stiti. I ne trebaš, i ne trebaš. Svaka ti čast, Muhareme. I ako Bog da nam proširiš ovo sada, ne znam da li si razmišlja o tome da nabaviš još, kupiš, ali ja ti svakako želim evo da proširiš to sve i da ostvariš sve te svoje želje. Hvala vama, a proširit ćemo dalje, ali sad sam konto tek prvo na proljeće bika vodača nabaviti. Aha. To mi je rekao moj prijatelj Selmać, a odradit ćemo to srediti, kombinovati da bi to došlo to uvod. I onda možda planove neke koride, ili tako? Pa to je to onaj, volim koride, volim štaparijade, znači volim taj sport i kad sam bio mali rođak mi je imao bika, ja sam mogu unijeli ga i zavolio sam i tako da ću na proljeće, ako Bog da zdravlja, nabavit se. Evo, Boga mi ti želimo puno sreće i uspjeha i da ostvariš sve svoje želje i hvala ti evo na ovom razgovoru. Hvala vam. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.